Dragi moji, postoji jedna zanimljiva misaona perspektiva hrišćanskog života, jedan pogled na hrišćanski život na koji, pretpostavljam, do sada niste obraćali pažnju, niste tako razmišljali. Jedna vrlo interesantna ideja koja mene krepi. Svi ste pročitali kraj Biblije. To je Otkrovenje Jovanovo. Ako niste, pročitajte. I svi znate ko je pobednik. I nadam se da ste odlično razumeli da je Bog već pobedio nečistu silu u duhovnom nivou. Ostavljeno je još neko vreme toj sili da vršlja po ovom životu i to jeste ono što je mračno i mučno u našoj svakodnevici, ali je to ujedno i za našu korist. I to uopšte ne mora biti samo zlo i loše, jer svako od nas može koristiti iskušenja te sile kao probe kojima se učvršćujemo, probe kojima dobijamo nove pouke o sebi, usmerenja kojima se još uže, još fokusiranije usmeravamo ka carstvu. I sad, znajući ko je pobednik i znajući šta je na kraju vremena, kakav veličanstveni trijumf se sprema za narod Božiji, onda, pogledajte ovu perspektivu, onda shvatate da se vi više ne borite za pobedu, jer je pobeda već osvojena. Vi se borite sa pozicije pobedničke strane i pobednika. I kada shvatate da se borite ne za pobedu, već sa pozicije pobednika, onda to sasvim menja pogled na prepreke koje nam u životu sporadično dolaze. Tužno mi je što mnogi hrišćani žive u čestom strahu od zla ovog sveta. Tužno mi je, ali verujem u promene, verujem da će se to izmeniti. Nažalost, gde god da odem u bilo koju crkvu na liturgiju, pa popričam sa nekim iz naroda, susretnem se upravo sa tim. I u redu je biti oprezan. Potrebno je biti oprezan. Ali strah nije dobar. A nažalost, i oni najbolji ga šire i bude u drugima, šireći ideju kako nešto zastrašujuće postoji, od čega ne znamo kako da se zaštitimo, pa prosto kao žrtve nemamo pojma kad ćemo biti progutani. Dakle, vlada strah od raznih teškoća, od raznih tajnih ili javnih svetskih organizacija koje rovare po svetu, koji utiču na ekonomije manjih naroda. Mnogi žive u strahu od manipulacija naše vlade, u strahu od manipulacije vlasti uopšte, u strahu od iskušenja ovog vremena, od iskušenja televizije, od iskušenja nove tehnologije. Mislim, vlada strah od mnoštva stvari. A to je tako paganski stav, neznabožački, nehrišćanski, ukoliko imamo takve strahove. Jer sve te stvari koje zastrašuju, zbog kojih zapravo treba biti vrlo oprezan, ali bez straha, sve je to u suštini delo nečiste sile. A svaki hrišćanin bi trebalo da se podsjeća i da drži čvrsto u srcu onoga što je pročito na kraju Biblije, da je Bog pobednik, da crkvu Hristovu neće nadvladati adska sila do kraja vremena, a crkva Hristova to smo mi, ne građevina, već verni narod. I Hristos je rekao u Evanđelju po Mateju, sazidaću crkvu svoju i vrata paklena neće je nadvladati. Dakle, ono što menja naše živote, ono što je suštinski važno, jeste realizovati i držati na umu da ti je pobjeda već data, jer si Hristov, jer si na pobjedničkoj strani, da je tvoje, da ti sad moraš da učiniš svoj deo, a to je da preuzmeš, da primiš, da vratiš u posjedovanje, da naučiš polagati pravo na ono što ti je Bog dao u ruke preko Sina, na ono što je Bog već uskladištio za tebe i ono što te već čeka kao nasljeđe. Ali mi moramo da uradimo svoj deo, da aktiviramo to u životu. Jer to saznanje i verovanje da smo mi na pobjedničkoj strani, to potpuno menja naš stav, menja stepen vere u teškoćama, menja način na koji se susrećemo sa njima. Kad znaš da je pobjeda već tvoja, da je rat već dobijen, da je Bog na tvojoj strani, da On plaća sve tvoje dugove i greške, onda je na tebi samo da uradiš par malenih stvari uz njegovu pomoć i onda možeš zadržati pobedu
koji je Gospod uskladištio za tebe i koja te čeka da je preuzmeš. Evo u čemu se radi, koje je to malene stvari. Gospod je rekao da je broj jedan, najvažnija stvar, biti hrabar, ne plašiti se. Potom kaže, budi miran u sebi, bez nepotrebnih uzbuđenja. Budi miran. Treće je, budi oprezan, dakle straži i utvrđuj se. Pročitajte Otkrovenje Jovanovo i vidjet ćete šta čeka verni narod, kakva je veličanstvena pobjeda Božija na kraju vremena. Verovali mi to ili ne, kraj ovog sveta dolazi. I kao što dolazi kraj naših života, pa evo za 70 do 100 godina niko od nas neće više biti živ. Dakle, tako isto dolazi kraj svemu u čemu smo sad. Sve je savršeno prolazno, ništa ne traje previše dugo. Sve se neprekidno menja, pa će tako jednom doći kraj vremenu i kraj ovakvom svetu i doći će taj dramatični preobražaj, veliki trijumf. Ali za nas to sada nije toliko bitno, jer naš lični kraj i preobražaj biće kada doživimo smrt tela i pređemo u večnost. Ali kaže vam, sasvim drugačiji život živite kada znate, kad ste se svesno odlučili za stranu pobednika. Jer je pobeda već osvojena i darove te pobede Bog je uskladištio za vas. A na vama je da ih otvorite, da ih aktivirate, da ih upotrebite verom, pozitivnim stavom. Dakle, obratite posebnu pažnju na tu zapovest, ne plašite se. Toliko puta je rečeno u Svetom pismu, ne bojte se, ne plašite se. A koliko vi kao hrišćani, koliko mi kao hrišćani obraćamo pažnju na to? Ili se samo plašimo svega ko mali mišići, dajući sebi lik kukavice, iako je sila Božija već u nama. Samo treba da je aktiviramo, da joj pristupimo. U životima delatnih hrišćana mnogo je važno podsjećati se na ove reči ne plašite se i ne bojte se. To je toliko važna zapovest da je nalazimo na preko 300 mjesta u Svetom pismu. Eto, obratite pažnju, nije to bez veze tako. Iako je ta zapovest ne plašite se, ne bojte se rečena, pomenuta toliko puta u Starom Zavetu, pa i u Novom, vidimo kako apostol Pavle piše jednom svom mladom učeniku Timoteju u stilu, ako ti nije sasvim jasno, hajde da to dobro razjasnimo, da naš Bog ne daje duh straha. I to piše u drugoj poslanici Timoteju, u prvoj glavi, tačno piše ovako, jer nam Bog ne dade duha straha, nego sile i ljubavi i čistote. Naš Bog jako voli davati mnogobrojne poklone svoje deci, kako duhovne, tako i svake druge vrste. Ali jedna stvar, jedan poklon koji Bog nikada neće darovati, to ne pripada njemu, a to je taj duh straha. U drugoj knjizi Mojsijevoj čitamo kako Mojsije kaže na jednom mestu Izraelcima, ne bojte se, stanite pa gledajte kako će vas Bog izbaviti. Iako je prirodna ljudska reakcija da se plašimo, da brinemo, da imamo taj strah, na nama je da napravimo izbor da li ćemo da se srodimo sa idejom i emocijom straha i da se uvaljemo u to kao u blato. Vi morate odlučiti, niko drugi to ne odlučuje. Vi odlučujete da li će vam strah postati prvi prijatelj, da li ćete mu dozvoliti da vas parališe i obogalji, tako da vas onemogući da idete napred. A znate zašto se to dešava? Pa zato što je to odličan napad koji neprijatelj koristi protiv vas. Ako dozvolite biti obogaljeni strahom iznutra, strahom od svega i svačega što se preteći nadvija nad vas, onda nikada nećete imati priliku da vidite ogromna čuda, neverovatne životne promjene koje je Bog već uskladištio za vas. Tako da već čeka na vas da se otvori, da se razvije u vašem životu. Ali sve zavisi od vas i vašeg stava. Da li ste spremni
da idete kroz život sa poverenjem, bez obzira na teškoće i na pretnje, koje mogu ostati samo na nivou pretnje ako im ne obratite pažnju, ne pružite im fokus. I znate šta zna naš neprijatelj, nečista sila? On dobro zna da će strah da vas obogalji, tako da se nećete ni usuditi da se mrdnete sa mesta. E zato vam se to stalno nameće i zato je mnoštvo ne opreznih, već zaplašenih hrišćana. I nema problema toliko za neprijatelja kad idemo u crkvu, kad se molimo, dok god živimo u strahu povučeni, ne krećući se u pravcu koji je Bog odredio, a Bog za svakog od nas ima svoj promisao. Svako od nas ima neki cilj koji treba da ispuni, ali je potrebno hrabrosti za to. Potrebno je da hrabrosti da se ide tim putem, da se ide protiv sebe, da se ide protiv okolnosti, da se ide protiv neprijatelja koji neprekidno našaptava strah, neprekidno upozorava, bilo preko drugih ljudi u koje imamo poverenje, bilo preko ljudi koji imaju autoritet, bilo preko medija. I to je sad toliko uveličano. I zato je na vama odluka da li ćete nastaviti da se u sebi zanimate i zabavljate prosto tim strahom koji neprekidno vreba. Ja preporučujem da kad strah zakuca na vrata, vi ste ti koji morate odlučiti da li ćete otvoriti vrata strahu. Da li ćete ga pozvati da zajedno pijete kafu? Da li ćete ga pozvati da vam pravi društvo? Da li ćete mu dozvoliti da se naseli za duže ili kraće vreme u vašoj kući? Preporučujem da obratite pažnju. To je samo vaša odluka i ničija druga. Dakle, neko će da kaže, ne mogu da se oduprem, nečista sila mi to našaptava ili tako nešto. Ne može nečista sila ništa da uradi. Ne može vam nametnuti ništa ako vi ne prihvatite. Neprijatelj našaptava, ali vi ste ti koji se sa tim ili slažete ili ga odbijate. U trenutku kad se složite, u trenutku kad poverujete da je to realno, da ima razloga da se plašite, e onda se useljava u vas. I onda to postaje neko uporište u vašem misaonom svetu odakle vas stalno gađa. I to vam nije niko nametnuo. Nemate opravdanje da kažete, e nametnuo mi je neko. Sami ste pristali da zadržite strah u srcu, da razgovarate sa strahom, da ga proširujete i produbljujete. I zato, kad osetite da strah počinje da raste u vama u vezi bilo koje teme koje vas zastrašuje, bilo da je u vezi zdravlja ili u vezi toga kako ćete sami kad ostarite, a nemate nikoga da brine o vama, deca nisu tu, ili u vezi finansijske budućnosti, da li ćete imati penziju, kako ćete se izboriti, ili šta će biti sa vašom decom u ovom ludom svetu, kako često kažete, ili da li ćete imati novca da platite šta je potrebno platiti. Kad strah počinje da narasta u vama, donesite odluku da ga ne ugošćavate u svojim mislima, u svom unutrašnjem svetu, da se ne bavite njim, da se ne družite sa strahom, već ga zamenite. Zamenite ga molitvom, zamenite ga poverenjem u Božje planove sa vama, zamenite ga očekivanjem najboljeg rešenja za svoj život, jer nam je Bog obećao da će nam to dati. Ali on nam daje, ali da li ćemo mi prihvatiti, zavisi od našeg stava. A znate zašto je važno imati takav mentalni stav poverenja? Zato što strahom zatvaramo sebe, onemogućavamo otvaranje svih tih neverovatnih darova koje je Bog već uskladištio u naš duh. A da je Bog zaista uskladištio u naš duh, dokazuje nam i nauka. Pa čak kad se prate nova naučna otkrića o čovekovom mozgu, o zakonima neurona, o elektromagnetskim silama našeg tela, uviđa se koliko određeni negativni, ustrašeni, sumnjalački, pa i neetički, nemoralni misaono emotivni način življenja zatvara čoveka ne samo za dobro zdravlje, već i za dobro usmerenje u životu. Zatvara ga za mogućnost uspeha, napretka,
prosperiteta na svim nivoima života. A mi smo pozvani od Boga da neprekidno napredujemo, da prosperiramo na svakom segmentu svoga života. I kad imamo pogrešan unutrašnji stav, onda i dalje molimo od Boga da nam da ono što nam je već dao, što nam je već usadio. Jer snaga koja vam je potrebna da se suočite sa svakodnevicom već je uskladištena u vama. Snaga koja vam je potrebna da uzdignete sebe na viši nivo, Bog je već usadio u nas. Potrebno je da je aktiviramo. Na nama je da se otvorimo. A zato nam je potreban On, Bog, da nam da mudrost i objašnjenje kako. A mudrost i objašnjenje nećemo dobiti plašeći se svega kao mali mišići, već kad smo hrabri, kad imamo mirnu radost. Jer ne zaboravite, mi smo na strani pobednika. Na strani pobednika kome je stalo do nas. Na strani pobednika koji nas voli. I to je ono što je najveća uteha, sa čim je najlepše zaspati kada uveče legnemo u krevet sa saznanjem da nas Bog voli, da je zainteresovan za nas i da je na našoj strani, a i mi na njegovoj. Eto toliko od mene danas i želim svako dobro, napredak i snagu u Gospodu Hristu.